Kaže, napolje, nećeš da slušaš napolje. A ona, hajde, i pokupi se i ode kod tate i neće da dođe, i rodi dete, i ode. I sad ja, znaš, on mene mnogo pomaže, stvarno me, nenormalno pomaže. Ono se ne mogu da oduši. A i taj Šajem, njegov sin, svi me, i njegov duša, svi oni mene pomažu. A ja njima svima dam. Njima, znaš što znači deci kad daš za doručak? To su deca koja rade težak posao i koji kad mu daš 50 dinara da mu kupi burek za doručak, to je za njega znaš šta. Međutim, a mene mnogo znači, da ja vučem vodu za sebe, to oni mene donesu i ja odnesu mi, idemo u podrum, donesemo cveće, odnesemo sve se. I na kraju ja njih poštujem i cenim. I oni mene, i ja im nedostajem, sad da ja ne radim varosti, ja im nedostajem. To je za mene, znaš tako, 100 dinara im dati buket cveća, 10 ruža prodam po 10 dinara. Jel te zvao Radoš po sebe odmjenjivam, koliko ni mene pomože. I dobro, sad smo primala generalna stan i on je mene lično pomagao. Jesu njega čekali do 11 sati. I on je mene za aranžmane gledamo. Ovaj mi nije dao, ja hoću da je kupim korito za bebu, ne i on dao. Vratim se ja i dojem nešto po pijacu i sa njim. Nisam radila, nisam mogla raditi, pa se puno ne mogu. Prijavila sam 2-3 puta prekide su mi veliki troškovi i onda ne. I ja kažem njemu, uzela sam jednu dinju i kažem njemu, idem ja kod Danijele da vidim šta radi. Samo što nije što bolest. I odem tamo, njen tata sedi i ja sedim, dečko došao i ja s posla. A ovaj je znao da sam ja otišla i on kad je došao blizu tu, pred prodavnicu, a nekako se dogodi njegov task da mu pare da ide da kupimo cigare. I onda, i ja mu kažem, možda ideš ti sa mnom na more? Pa koliko nema pare. Ja tebe pitam za pare, da ćeš da ideš bre čovječ da se odmoriš. Tu znaš šta, mi smo drugovi. Stani, ajde bre čovječ, makni se od toga svega. Da malo dođeš sebe, rekao čovječ. On je došao do omršao, vidjela mu se skrozi koža od maja. Ne može da jede, ne može da spava, radi. I kaže, oči, ajde, daj mi ličnu kartu, idem da izvodim popusnice, jer sam. Šta? Otišli mi, došli kod mene kući nešto sa tarazom, Materi. Tu se ona bere u šaku pa se veže, pa se ona ovaka. Dole bila u onom podrumu, sećaš se starom, u onom podrumu tamo bilo ono puno, znaš? Sumirao sam do kraja. Jebi ga, brate, vidiš da ovaj neće pojačati muziku. Da, jebi ga, brate, da je utišni. Tako ne znam, da
Lavina,